noću sanjaš, ovdje stvarno je. Polako spusti se, pusti me da pokažem ti podzemlje. E, ovako izgleda kad se nečiji snovi pretvore u javu. E, sad, kako je to njemu pošlo za rukom? Koliko mu je vrlo upadljivo i upečatljivo učešće na izboru za pesmu Eurovizije preokrenulo život, jer to ne na samo profesionalnom polju? To će nam sada reći Jovan Živadinović, Gypsy. Sad je meni neobično, dobro mi došao, najpred ti kažem i hvala što si došao. Neobično mi je da kažem uopšte Jovan, jel ti ko više zove Jovan? Pa zavisi. Prijatelji, porodica, da. I dalje, da. Da, ali ljudi koji ne znaju Jovana, znaju Gypsy-a nekako... Ja moram da ti kažem da se ja danas prvi put shvatila kako se ti zaista zoveš. Vrlo je zanimljiv spot. Dakle, ti nastupaš kao u dnevnoj sobi svojoj, jel? Pa ne, pa više je bila ideja da je to neka vrsta nekog lucidnog staračkog doma i Java je pesma o prisutnosti. Tako da spot nekako opisuje to neko dete u sebi i koliko zaboravimo na dete u sebi. A ko ti je onda publika? Ko te sluša dok pevaš? Apsolutno svi. Sve je to jedno veliko pleme. Svako ko se osjeti kao da ne pripada nigde, a želi negde da pripada i sviđa mu se moja muzika, to je moj fan, da kažem. To je tvoja publika. Ti si potpisao i muziku i tekst ovde, imaš još i par saradnika, ali tako? Tako je, da. Šta je tebi bilo važno da kažeš? Ti imaš par stihova, ovo Java deluje kao san, osjećam da više nisam sam, to lepo zvuči. Pa, nekako cela ideja oko Jave, kada se pisala za album, ja mnogo volim da razmišljam o nekoj hiperprisutnosti i koliko zapravo sve u mom životu što mi se desilo, desilo se zato što sam ja bio prisutan u momentu i nekako i neke ružne stvari i neke lepe na kraju krajeva je sve to život i nekako teo sam to lepo da spakujem u neku sladunjavu, lucidnu pesmu i nekako mislim da mi je pošlo za rukom, ja se nadam barem. Kakav je tvoj život od Eurovizije na ovam? Osim što sada, kada kažemo Gypsy, pa svi znaju, to je onaj dečko koji onako ima zanimljiv nastup, koji dobro peva, koji je malo drugačiji. Pa nije se promenilo baš nešto mnogo, samo nekako mi se otvorila ta neka mogućnost da samo radim i da sve ovo što sam vežbao sad nekako primenim u praksi. To je nekako ukratko... Ljudi su upoznali sa Gypsy-em i meni je to drago i sad zapravo kreće ta jedna cela mašinerija. Meni je lepo da vidim tvoju hrabrost i ne viđamo je često. Evo, baš sam malo prije sa svojim drugim gostima pričala o hrabrosti i u njihovom spektru se ne viđa često. A koliko zahteva hrabrosti da neko izađe i kaže otvoreno, evo to sam ja, ovakav kakav jesam i pripadnik sam LGBT populacije i kao takva osoba vam se predstavljam? Pa to je, da je to laka stvar, mi bismo svi znali ko smo i šta smo nekako... Laka nije sigurno. Laka nije sigurno. Mislim, ne samo za pripadnika gej populacije, mislim da mi krijemo nas od sebe mnogo kroz život. Ja ne znam kako sam to naučio i meni je teško da budem hrabar za pojedine stvari, ali za neke koje smatram da i nije nešto preterano... Sad, ono, šokantno, barem meni ne, meni nekako to ide lagano. Postoje stvari za koje ja tek skupljam hrabrost, a ovako neke stvari kao, na primjer, ko sam ja i šta sam, ja sam to nekako preživao još u detinjstvu i nekako prežvakao na neki svoj način, tako da... Stavio ad acta, jel? Da. A dobro, ali sigurno si svestan koliko, možda kolega, možda i ne kolega, jel? Koliko ljudi uopšte iz javne sfere osjeća ozbiljan problem da bude načisto sa svojom publikom? Pa da, mislim, primećujem, ali nekako moja generacija i generacija artista koja sad kao ima svoju publiku i radi, nekako možda zbog klime koja je trenutno sad tu, zbog interneta i urbanog sistema, ne znam, nija, nam je nekako logično da ta publika zapravo zna mene apsolutno i da se to bude nekako transparentno i autentično.
Mislim, ne znam. To je sad, iskreno? Mislim, iskreno, da. Mislim da je to više generacijska stvar. Naravno, postoji neke stvari koje jednostavno ne moraju ljudi da znaju i uvek je dobro da postoji neki vid misterije oko, oko, ne znam, javne ličnosti. Ali neke stvari jednostavno sam smatrao da mislim da trebaju svi da znaju i meni je falilo da vidim takav neki primer na... Ako jeste generacijska stvar, onda aplauz za tvoju generaciju. Hajde da mi malo pričaš o tome što si radio i o nekim planovima lepim koje imaš. Bio si u Sarajevu. Tako je. Ja nisam ni znala da postoji nešto što se zove Queer Hana. Tako je, tako je. Queer Hana je jedan divan festival u Bosni i Sarajevo ima... Pa ja ne znam, ja nikad u životu nisam video tako divne ljude da dele. Svi smo bili na istoj talasnoj dužini i bilo nam je bitno samo da se njišemo i da slušamo dobru muziku i ne znam, mi smo se mnogo lepo proveli. Ja sam im se zahvaljivao jedno 7000 puta. Jesu znali tvoje pesme? Apsolutno. Yes? Apsolutno. Ja sam pevao ceo svoj album, što je ponekad malo riskantno kad si novi artist i nekako očekuju ljudi da kao znaju to što će da čuju, ali one pesme koje i nisu znali nekako su prihvatili odmah na keca i ne znam. Dobro, ali baš sam zahvalan. Ovi Java koji smo sada čuli, je li tako? To je jedna od 11 pesama sa tvojeg albuma koji se zove neobično, zove se Zapisi iz podzemlja. Šta je podzemlje? E, pa podzemlje je mnogo stvari i nekako za mene je to moja podsvest. Ali kako vreme prolazi, ja stvaram neke nove teorije o tome šta možda bude podzemlje ili šta možda bude podzemlje za vas. Pa dobro, jeste zanimljivo. Da. Počelo je kao neka vrsta kao podsvesti i nešto kao što ja nosim sa sobom i što svako od nas nosi sa sobom. Ali kako vreme prolazi, nekako to je neki svet za sebe koji je sad onako fizički... Mogu da ga nekako opipam. Čudna je stvar. A kada pevaš i kada ti pevaš, da li pevaš o svom podzemlju, da li pevaš o svojoj javi, da li pevaš o svojim snovima, da li pevaš o stvarima koje su tebi bliske, koliko imaš još utisak da ljudi koji te slušaju i koji ovako dođu na nastup, koliko osete tvoju istinu, koliko osete i koliko dobro komuniciraš sa njima to o čemu ti pevaš? Pa nisam verovao to u početku, ali onda nekako posle već tako tih prvih nastupa i nekih malo ozbiljnijih reakcija shvatam da zapravo radim dobar posao. Jer nekako niko nije imun na autentičnu stvar i koliko god da, ne znam, se nekome ne sviđa žanr ili ne znam, ne bi slušao to kući, ali ako je tekst nekako dovoljno direktan i lepo upakovan, ljudi osete to. I ja imam tu sreću i taj dar da to mogu da radim i zahvalan sam što mogu i da podelim i da zapravo radi svoj posao. Da dopreš do ljudi. Da. I sad baš kad si bio u Sarajevu, razgovarao si sa nekim kolegama iz bosanskih medija i pričao si malo i o toleranciji. I rekao si kako je to bilo. Ne želim da se nadam toleranciji, ja nju zahtevam. Tako je. Je li to također generacijska stvar za tebe? Ne znam, možda jeste. Možda jeste. Ja imam dovoljno godina i nisam baš najmlađa. Koliko je to godine, izvini, 22. 22 i nekako za svoje 22 godine mislim da sam dovoljno oformljen da sklopim neki stav da ne želim da se nadam bilo kakvoj toleranciji. Zahtevam je kao što svako treba da je zahteva. Mislim da smo u 2023. godini i da nema potrebe da se bavimo nekim glupim stvarima, imamo mnogo ozbiljnijih problema i nećemo zauvek biti ovde. Tako da ne želim ja da zahtevam da mene neko toleriše. To jest ne želim da se nadam da me neko toleriše, ja to zahtevam. I podrazumevaš. I podrazumevam, zato što ja isto tolerišem svakoga ko želi da živi svoj život kako on želi da živi. Ba dobro, nego što bi trebalo da bude osnovna ljudska sloboda. Tako je. Hoćemo da pređemo na taj 7. juli koji je onako jedan fenomenalan datum za tebe. Znaš, mnogo bi je lepo, praktično tek si počeo, a već exit, jel? Pa da. Da, jedna velika scena ponovo za tebe. Jeste i mi svi brojimo dane i ja jedva čekam da stanem na taj Visa Fusion stage 7. jula, to je petak, mislim da je to drugi dan Exit festivala i jedva čekam da ljudi čuju
zapise iz podzemlja u Novom Sadu na tako bitnom i velikom festivalu. Pa, ne tako bitnom i velikom festivalu, pre toliko ljudi, na tako velikoj jednoj platformi, jer Exit je više od te pozornice u tom trenutku. Exit je svakako nešto što ćeš ti pisati u svojoj biografiji, bio sam tu. Je li Exit nešto za tebe što je redovno ovih prethodnih godina? Pa nije. Meni je ovo i prvi put da ja idem na ovaj... Aha, nisi bio nikad oko publika? Nisam bio na Exitu nikad. Pa ne znam, nekako... Mislim, pa ti iznenadio poziv onda? Jeste, naravno. Mm-hmm. Mislim, to je velika stvar. Svi moji omiljeni umjetnici su bili na tom stage-u, baš na tom festivalu i nekako ima sve neki... Sve legende su bile na tako tom stage-u, da. Tako je, ima neki statusni ovaj simbol, tako da... Ne znam, imam osjećaj da ne radim ništa i da mi se život samo dešava, tako da moram da budem zahvalan i ovaj, da pokidam taj nastup i pozivam sve ljude da dođu 7. jula. Svi dobri ljudi idu na Exit, tako da dođite. Pa dođite, naravno. Nego šta? Šta je još se dešava letos? Dakle, je li ima još nešto što možemo da pomenemo? Gde će još ljudi moći da te vide, ako ime Novi Sad možda daleko? Pa, ništa što bi mogu da kažem sad nekako. Mm-hmm. Možete da me pratite na Instagramu i da pratite izdavačku kuću Red Pill. Sve informacije će biti tamo. Ja se nadam da ću što više pevati ovaj album. Hvala koliko sam ga pravio, mislim da... Zaslužio sam da ga pevam, da. I mnogo ti hvala što si hvala bio vama. Kod nas. Hvala najljepše na ovom gostovanju i puno sreće ti želim. Hvala mnogo, Gypsy je bio naš gost. E sad mi sa ovim završavamo i družimo se naravno ponovo sutra, tačno od 17 časova i 30 minuta. Vi svakako ostanite uz Novu. Sve najbolje.